Kao što vidite, pripreme su u toku i već u toku današnjeg dana će sve biti spremno za ovogodišnji krstovdanski vaš. Recite mi, da li je izdat kompletan prostor, kada govorimo i o samom prostoru vašarišta, ali i o čuvenoj Glavaševoj ulici? Kada govorimo o Glavaševoj ulici, kao i do ovih godina, sva mesta su gotovo prodata već. Kada govorimo o vašarskim kapacitetima, tu će u toku današnjeg dana sva mesta biti popunjena, zabavne radnje se već postavljaju, kao što možete vidjeti, šatre, tako da... Recite mi još jednu stvar, poznato je dakle da se pred svaki vašar ovde priključuju voda, struja, obezbeđuju toaleti. Što se tiče vašeg dela posla, da li ste sve to uradili? Da, što se tiče našeg dela posla, priključuju se zabavne igre i šatori na struju. U toku današnjeg dana stići će i pokretni toaleti koji će biti stacionirani jedan deo na samom vašarištu, a drugi deo u parku kod Glavaševe ulice. Glavaševa ulica se zatvara 26. zvanično, znamo da mnogo ljudi dolazi, ovo je prilika između ostalog da apelujemo da ne kreću kolima, ali vas moram da pitam da li je obilaznica spremna i da li postoji mogućnost za neko parking mesto za sve one koji dolaze. Pa pre svega apelujem na sve građane da ukoliko ne moraju da ne koriste svoje automobile, jer prosto to je par minuta šetnje, a oni koji imaju potrebu, od sutra će biti puštena obilaznica oko samog vašarišta kao i do ovih godina, parking mesta ima i iza samog vašarišta, iznad vašarišta, tako da ne bi trebalo da bude bilo kakvih problema.